Pa, Gorano, je teško prepričljiva situacija, ali pokušat ću da budem slikovit. Naime, svi parlamentarni radikali, dakle i oni koji su članovi Odbora za evropske integracije, a i oni koji to nisu, danas su prisustvovali sednici i satima su držali Poslovnik u rukama iznad svojih glava, dakle konstantno mašući njime i insistirajući na rečima po Poslovniku, po Poslovniku, po Poslovniku. Dakle, konstantna smena radikala za govornicom. Zamerke se mogu svesti na dve stvari. Prva je zato što izveštaj Evropske komisije nije bio dostavljen poslanicima na srpskom jeziku, već na engleskom, a druga zamerka bila je upućena direktno šefu delegacije Evropske unije u Beogradu, Michaelu Davenportu. Naime, radikali jednostavno nisu želeli da dozvole da on danas kao gost u Skupštini Srbije uopšte progovori, odnosno predstavi dakle taj izveštaj Evropske komisije. Između tih ređenja radikala za govornicom čulo se dosta polemike i sa strane, dosta teških reči. Nekako smo kasnije u hodniku svi opšte onako zaključili da je to bio zaista pravi cirkus u kome nismo čuli ni reč od šefa delegacije Evropske unije Michaela Davenporta. Naime, on je ćutao od 15 do 9 do 15 do 1 koliko je uz 2 prekida trajala ova sednica odbora. Tek se kasnije oglasio na društvenim mrežama napisavši da je bio pozvan na sednicu odbora, ali čini se da oni koji su ga pozvali nisu bili spremni. I zapravo to je bio neki konačan zaključak. Dakle, sednica Odbora za evropske integracije je odložena do daljeg kada se budu stekli uslovi da se ona održi. Evo da pogledamo kako je izgledalo ono što bi trebalo tradicionalno da bude čitanje izveštaja Evropske komisije o napretku Srbije. Izveštaj o napretku nazadovao u režiji radikala. Bio na čekanju 4 sata i ostao neotvoren i nepročitan pred članovima Odbora za evropske integracije, ali i brojnim poslanicima. Srpska radikalna stranka uz povremenu asistenciju Dveri konstantno insistirala na povredi Poslovnika, tražeći da umesto na engleskom dobije prevedeni izveštaj na srpskom jeziku i da šef delegacije Evropske unije umesto na mestu predsjedavajućeg bude na balkonu ili da uopšte ne bude prisutan. Uvrede nisu izostale. On je došao mene duvati, a ne tebe, Marijane. Došao ne čovjek koji traži jednog čovjeka ili dvoje, troje, u stvari troje da odvede. I vas to ne zanima. Ne zanima vas zato što smo raslojeni, zato što nismo složni. Da smo pravi, on ovde ne bi sedeo. Rad odbora stavljen je na pauzu jer su se poslanici zbog glasanja o zakonima preselili na kratko u veliku skupštinsku salu. Posle te pauze promene. Michael Davenport se preselio u klupu, a radikalima se pridružio i lider Vojislav Šešelj. Šešelj je od Davenporta prvo tražio broj mobilnog telefona da bi mu, kako kaže, poslao pesmu, a onda mu se direktno obratio s govornice, uz konstataciju da stranac i engleski jezik nisu dobrodošli u Skupštinu. Njegova država, Velika Britanija, jedva dočekala da pobegne iz Evropske unije, a on bi nas zagurao u Evropsku uniju. Šta mi još treba da ispunimo? Koji uslov? Poče troje mojih najbližih saradnika da isporuči u Haški tribunal. Moj mi tebe da isporučimo, bre. Jesi ti normalan? Predsjedavajuća Marinika Tepić iz Lige socijaldemokrata Vojvodine sve vreme insistirala na, kako objašnjava, principijalnom stavu da ne želi da opominje i kažnjava. Izvolite, počnite da mi izričite opomenu, vidjet ćete kako će se smijeti. A meni je drago da građani Srbije vide, u kakvom tamnom vilajetu oni žele da mi živimo. Izolovani od svih. I dok su članovi odbora iz vladajuće Srpske napredne stranke bezuspešno apelovali da se čitanje izveštaja dozvoli, izlazak za govornicu lidera LDP-a Čedomira Jovanovića imao je nekakav rezultat. I on je tražio prevod, ali i poštovanje. Dakle, prekinite ovu sramotu jer je to sramota za Skupštinu i za narod koji predstavljamo. Pa na drugom mestu treba da vidimo šta ćemo sa Evropom i kako ćemo, a ne ovde da linčujemo čoveka koji je došao na poziv Skupštine zato što radi svoj posao. Odmah je određena nova pauza i to zbog dodatnih konsultacija. Napredak nije bio moguć, pa je sednica prekinuta. Odložimo rad ove sednice do daljnjeg, dok se ne steknu uslovi za normalan rad, o čemu će biti obavešteni. Michael Davenport nije prisustvovao ovom poslednjem činu sednice Odbora za evropske integracije, niti je želeo da se obrati novinarima. Predsjednica Skupštine Maja Gojković najavila je da će zbog ovakvih skandala u buduće ona voditi, ako treba, sve skupštinske odbore. A uz burnu raspravu na odboru, odlazak opozicije sa sednice Skupštine obeležili su današnje zasedanje. Nenade, šta se tu dešavalo?
Pa Gorane, podsjeću da je ova sednica počela još 25. oktobra i da je tada takođe bilo obeležena verbalnim duelom između opozicije s jedne i naprednjaka s druge strane. Ni danas na glasanju, kao što si rekao, nije bilo uopšte mirno. Naime, nekako su ove dve stvari povezane. Dakle, kada su se poslanici iz male sale preselili u veliku salu, predsjednica Skupštine Maja Gojković je baš zbog onoga što se dešavalo, dakle, u maloj sali na predstavljanju izveštaja Evropske komisije o napretku Srbije, odlučila da ne dozvoli pitanja poslanicima opozicije. Tako da je deo opozicije momentalno napustio salu i jednostavno bili smo u situaciji da se o paketu zakona i sporazuma glasalo usamljenim dizanjem ruku vladajuće većine. Više u prilogu koji sledi. Odmah se prešlo na glasanje o zakonu o unutrašnjoj plovidbi i lukama i više finansijskih sporazuma, ali bez poslaničkih pitanja, na što je veći deo opozicije iz protesta napustio salu. Zaustavite glasanje, napravimo red u sali. Iz sale su izašli poslanici Dosta je bilo, Demokratske stranke, Dveri i Srpske radikalne stranke. Molim da zatvorite vrata kad izađete. Šef poslaničke grupe Dosta je bilo, Saša Radulović, kaže da predsjednica Skupštine primenjuje različite aršine za vlast i za opoziciju, nad kojom vrši nasilje. Ovo je nastavak nasilja u Skupštini i politika različitih aršina, gde se jedna pravila primenjuju na vladajuću većinu, a potpuno druga pravila za opoziciju. Ovo nećemo tolerisati, bit će čitav niz akcija protiv predsjednice Skupštine i načina na koji vodi sednice. Šef poslaničke grupe Dveri, Boško Obradović, kaže da će zbog bahatog i drskog vođenja skupštinske sednice cela opozicija jedinstveno reagovati i u buduće. To je važna poruka vlasti da neće moći na ovako bahat način da se vodi Narodna skupština Republike Srbije. Oni moraju konačno da se naviknu da imaju ozbiljnu opoziciju, ta opozicija ima pravo da postavlja poslanička pitanja kada se održava sednica Skupštine utorkom i četvrtkom i niko nam to pravo koje nam Poslovnik daje ne može uskratiti. Ipak ne misle svi u skupštinskoj opoziciji isto. Poslanici LDP-a su ostali u sali jer smatraju da Poslovnik nije prekršen pošto je rasprava završena juče, a danas je određen dan za glasanje. Skupština je nastavila rad bez opozicije, između ostalog usvojeni su zakon o osnivanju Fonda za Zapadni Balkan, odluka o učešću Vojske Srbije u multinacionalnim operacijama, kao i ugovor o zajmu Srbije od oko $1 milijardu od Fonda za razvoj Abu Dabija za budžetsku podršku.